S dihalicom ne možeš disati pod vodom. Kada dublje zaroniš, nju kompletno ispunite kućina u kojoj plivaš. Ja na ovoj snimci ronim u moru, no princip je isti. Zaroniš ispod površine, zadržiš dah, roniš koliko možeš bez zraka, kada izroniš, izbaciš vodu. Postoji ovaj mali otvor gdje jako puhneš i voda izleti van. Gledaj pažljivo na ovoj usporenoj snimci. Ako ovo sada naučiš, više nećeš morat kada izroniš, vadi dihalicu van iz usta i preokretati je da bi voda izašla van. Pokušaj ovo sam kod sljedećeg ronjenja. Zaprati me za više ovakvog zabavnog i edukativnog sadržaja.